šta biste promenili u svom životu? Ja lično na svom planu? Pa ništa. Niti je to moguće. Dobro, na primjer da imate eto, čarobni štapić, da je to moguće, šta biste uradili? Ja, mislite, ja bih pre promenila da se vrati stara Jugoslavija, u tom smislu, ali u svom ličnom ništa ne bi menjala, eto to. Posebno Sarajevo i uopšte Bosnu i Hercegovinu vidim kao srce Jugoslavije, koje treba da negujemo i da ga ne diramo, a ne da se ponovo neke tenzije javljaju. Znači, čuvajmo to, tu Bosnu kao poslednju oazu one naše Jugoslavije, da ne bi bilo najlepše. Ove, možda vi kao mlade generacije ne znate to, a i starije bi trebalo da se podsete, jer to je jedini recept za srećan i onako zdrav život i prosto i ekonomski nam je bilo mnogo bolje. Eto to ako bi mogla da promenim. Ovo sve drugo, ovako da, da, da. Kako. Eto. Pa možda neku karijericu u svijetu umjetnosti, eto to bi. A šta sad radite? Pa, nekako sam se okrenula porodici i deci. Aha, znači, promenili biste profesionalni, profesionalno? Tako je, tako je. Joj, ne znam. Joj, ne znam, nije stvarno. Jeste zadovoljni vašim radom? Pa, prilično, da. Da. Šta, čime se bavite, šta radite? Studenti. Šta studirate? Ja psihologiju. Znači, ne biste promenili ništa, ništa bukvalno, ni porodicu, ni prijatelje, ni fakultet? Za sad ne, sve nam je za sad dobro. Šta biste promenili u svom životu? To je baš komplikovano pitanje, treba puno da se razmišlja o tome. U suštini, možda bih na vreme razmislio čime želim da se bavim u životu. To je sve. Čime se baviš sada, a šta bi voleo? A ne, bavim se onim što želim, a sam recimo kasno shvatio. Grafički dizajn. Da. Hvala ti mnogo. A ti? Pa, više bi učio. To je definitivno. Znači, radne navike. Da, radne navike bi se tako neke. Je li ima još nešto što bi onako voleo da koriguješ? Zdraviji možda način života, pošto više aktivnosti i tako. Ništa, potpuno bi ponovio ovaj isti život koji sam živio do sada, da sam potpuno zadovoljan. Baš ništa, ništa vam ne? Ništa, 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 ništa. Dobro, čime se bavite? Šta, čime se najponosniji u vašem životu? Pa, završenim fakultetom. I radim ono što, marketing i komunikacije, tako da mi je to savršeno. Ja sam vrlo zadovoljan. Da li ste zadovoljni svojim profesijom, to što ste odabrali novinarstvo? Novinarstvo je samo bilo početak u mojoj karijeri, nekih 20-ak i nešto godina, pa smo došli do toga da otvorimo firmu. Tako da jesam zadovoljna. Novinarstvo mi je pomoglo da malo razradim svoju sopstvenu firmu. Tako da. A recite mi, da možete iz početka da krenete, da li biste nešto promenili? Da li biste odabrali neki drugi poziv možda? Poziv sigurno ne. Pa bukvalno ništa. Znači sa svim si zadovoljan? Pa trenutno da. Okay. Sa čime si najponosnija u životu? Pa svojom porodicom i trenutnom karijerom. Okej, okay, ja porodica, prijatelji, znači sve ti je potaman? Da, tako je. Ljubavni život je malo kritičan, ali bit će i toga. Da postoji nešto? Ne bih promenio ništa, jer ne mogu da promenim, pa kad ne mogu, neću. Ajde da kažemo da postoji neki čarobni štapić, da je to moguće. Da li ste sa svime zapravo zadovoljni, što ste uradili do sada? A ko je zadovoljni? Uvek smo mogli nešto bolje, nego u tom momentu smo bili toliko pametni, pa smo doneli takvu odluku. A sa ovom pameću? E, sa ovom pameću mogu da promenim svet, ali nemam resurse i nemam sa čim. A recite mi po pitanju vašeg ličnog života, da li ste zadovoljni profesijom koju ste se bavili, porodicom, prijateljima? Pa to je, kako da sam zadovoljan. I da nisam zadovoljan, to mi ništa ne pomaže. Prema tome, ne, tu sam, gde sam, mogao sam nešto bolje, ali ko zna da li bi ostao i živ, da sam malo više tu riskirao. Mada spadamo u neko stvarno reskiraju životu. Da možete da vratite život iz početka, šta biste promenili u svom životu? Skoro ništa. Pa ne, evo, moguće, mora da nešto da ste rekli, e, ovo pa sam mogla bolje. Pa jedino što nisi završila fakultet, eto to. Znači, eto je obrazovanje. Da, a ništa drugo. Jel mislite da bi vam to više pomoglo? Pa ne znam da bi, ja bi možda bila srećnija da sam ga završila, a inače sam ja prošla, ja kažem da sam radila u bajci. Ja znate, ja sam divno prošla.
Više neka lična satisfakcija. Da, lična satisfakcija, da. Da mogu i deci i unucima da kažem, baba ima fakultet, eto to. Inače sam jako lepo prošla u životu, zdrava, sve, tako da... Da možeš da vratiš vreme, odnosno da počneš sve iz početka, šta bi promenila u svom životu? Ne bih ništa što sam uradila, ali nešto što sam sebe sputavala bih uradila, znači ne bih onako kočila sebe. Kada si kočila sebe? Pa kada su bile neke ono prelomne stvari u životu, plašila sam se, to ne bih. A reci mi, da li bi promenila poziv kojim se baviš, prijatelje, porodicu možda? Ne, mislim da sam izabrala prave stvari, zadovoljna sam.